krenuli iz Beograda, preko Iriga, Sremske Kamenice i još mnogih mesta usput, došli na Frušku goru, skriveno mesto muzičara Petra Jelića. Zašto baš ovde, sad ću da ga pitam. Putujem u mislima tad, vidim te u svim ženama ko pustinja, danas vatra, sutra dim. E, konačno. Petre. Stigla si. Stigla sam, konačno. Bravo. Tvoje skriveno mesto, Fruška gora. Ja sam stvarno mislila da ćeš me vodiš od Dunava. Nekako si to podrazumeva. Znaš šta, nekad je, da, podrazumeva se zašto smo nekad mnogo vremena kompletna porodica i svi provodili na Dunavu i oni to još uvijek rade. Međutim, ja moram da priznam da u zadnjih, evo, jedno već tri godine, konkretno Fruška gora, u zadnjih šest godina Novi Sad, nešto mi se omililo ovde. Ti si ovde nešto spremio? Znaš šta, ja sam spremio moj bajs, ali na tvoje iznenađenje spremio sam i za tebe bajs, tako da čekate garderobu tu da se ovaj presvučeš. A i garderobu? Ja sam mislila da si izvučem. I šlem, za ne daj Bože, ako išta pođe po zlu, pošto pretpostavljam da može pođe po zlu. Nemoj da pretpostavljaš, molim te, da završim ovu emisiju. Pa šta, da se oblačim? Ajmo, čekate gore garderoba, slobodno, da, kreni. Sve sam ti složio, sve sam ti napravio, po bojama. Kako ono, mlaca... Po bojama, slobodno, čekati iznenađenje. Jao... Pazi, lep sam ti, bajs. Pomozi Bože. Uštim. Pero, tebi je biciklizam postao ozbiljna ljubav. Da. Znaš kako, prvo sam došao, u stvari počeo da upoznajem ljude iz Novog Sada i počeo da shvatam da mi je nešto taj novosadski mentalitet, vojvođanski mentalitet strašno prija. Na duši ja sam iz Zemuna, koji isto važi za vojvođanski deo. I počeo da mi prija, počeo sam sve češće da dolazim ovde. Ono kao bilo je prvo jednom nedeljno, pa dva put nedeljno i tako dalje. Čak, pričaš ovde Fruška gora ili... Pričam, ne, pričam o Novom Sadu. O Novom Sadu, dobro. Pre šest godina sam počeo da živim u Novom Sadu. Oženio se. Oženio se, da. E sad, šta ću joj kažem, onda negde pre jedno, tri, četiri godine, počnem da dolazim sve češće, počinjem da dolazim zapravo sve češće na Frušku goru i nekako, kao što sam svoje vremena imao strast prema Dunavu, imam još uvek danas, ali otkrivam i taj neki šumski kao fazon i taj, pošto je Fruške gore i planina je, 538, ja mislim, metara da je najviši vrh Crveni čot. I onda kao provaljaš neku drugu klimu, provaljaš neki drugi rad u sebi, isto kao kad odem na Dunav, postanem par sati, tako i ovde. Ali ti imaš neku ekipu koja ide sa tobom, to nešto redovno, tako svakog vikenda. To je nas jedno petoro, šestoro koji svakog vikenda vozimo po Fruškoj gori bajs. Naravno, s vremena na vreme i odemo negde drugde čisto da se osvežimo. Ali Fruška gora ima takvih terena i takvih, od ovakvih normalnih puteva, nazovemo ih normalnih, koji su prilično bezbedni, do onih najekstremnijih, koji su užasno strmi, kao kad bi sad krenuli ovde na izbrdo ili... Znaš, i sad poenta je da... Znači, ti si za ekstremnu vožnju? Da. Vodi računa o meni, molim te. Ne, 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 ti ja sad nećemo ići ni u kakvu ekstremnu priču, ali ćemo, ali ćemo polako da probamo da tvoje mogućnosti ispitamo koji su granice. Da. Pero, reci mi, koja ti je najduža tura koju si vozio? Najduža tura koju sam vozio je 100 km na dan, ali to je bilo po betonu, po asfaltu. Znaš, s kog razloga, dešava se, pada kiša, po šumi baš ne možeš da voziš kad je padala kiša. Niti kad pada kiša, niti kad je padala. Otprilike treba jedno 3 do 4 dana da bude suvo, da bi šuma bila okej, ali teže u šumi da se blato osuši. Mada su mi i po blatu vozili, ali je mnogo nesigurnije krvi se vraćamo kući, jer padneš među neko drveće, korenje i tako dalje. Ovde smo najviše vozili 80 i nešto i to je bilo, sve što ti reći ovako. Krenuli iz Novog Sada, ovde preko Fruške gore, vratili se dole na put ka Ledincima, otišli do Rakovca. Preko Rakovca se digli, to je najveći uspon, 7,5 km. Na vrh gore, onda sa vrha dole su išli na Vrdnik, preko Vrdnika ka Irigu, preko Iriga, Iriški venac, nazad i tu smo još nešto vozili. Iriški venac. Tamo je Toranj, tamo je Crveni čot, koliko ja znam. Ovde je, ako ne grešim, ovo ovde iza ovog žbunja zapravo bismo sad mogli da vidimo
dva puta. Jedan je u stvari jednosmeran koji vodi desni, koji vodi na gore, levi je jednosmeran koji vodi na dole i zapravo u ovom pravcu je Iriški venac. Pa se onda vrhom Fruške gore putem ide ovaj do Tornja. Lako je voleti Frušu goru. Šta, Fruša gora je negde... To je ljubav na prvi pogled, da? 80 km, valjda, dugačka, negde 10-15 široka. I moram da priznam da to je jedno ogromno područje. Evo, ja sad 3-4 godine, kako 3 godine zapravo negde aktivno kako vozim Frušku goru. I moram priznam da mi je samo ovaj lokalitet tu blizu, oko Popovice, to jasan, ima tamo gomile još... Ovaj tu ti je negde skrivena i vikendica, ali? Jeste, evo, tačno ovako pravo dole je vikendica koja je na 100 metara od nacionalnog parka. Mi smo trenutno u nacionalnom parku. Ali mi zadnjih jedno dve godine, ova moja ekipa koja vozima bajseve, uzeli smo dva GPS-a, Garmina, i ucrtavamo sve ove puteve kuda prolazimo, stavljamo na internet da bi sutra ljudi koji idu sa GPS-om, što pešačenje, što biciklizam, da bi mogli koristiti sve te puteve. Dosta je toga obeleženo na Fruškoj gori. Moram da priznam da je Fruška gora danas mnogo bolja nego što je bila recimo pre jedno 10 godina. I o samoj svesti ljudi kako mogu da iskoriste ovu prirodnu lepotu i o svesti ljudi kako bi mogli da zaštite ovo sve i kako bi mogli da održavaju i da se ima ne prlja. Ima jezera, je li tako? Pa ima nekih, ja ne znam koliko ima, veliki broj jezera. Manastira? Ima 17 manastira. Ti si zapravo odrastao uz, možemo slobodno kažemo, rodonačelnike jugoslovenskog rock'n'rolla. Stričevi, tvoj otac... Da, dragi Žika, da. Pre neki dan sam baš pričao s jednim drugarom. Stričevi i tvoj otac Radovan je srednji brat, ili tako? Radovan je srednji brat, da, Žika je najstariji, pa Radovan, pa dragi. Ja sam prvi nastup imao na Tašmajdanu. To je bio koncert 93. maj negde, jun, ne znam tačno šta je, koji je mesec bio. To je bio koncert za decu čiji su roditelji postradali u ovim ratovima i tako dalje. Onda sledeći koncert je bio Kruševac hala, to smo svirali sa Ekaterinom, sa Van Gogom i sa električnim orgazmom. I treći je bio u Sava centru, dodala nekih nagrada i tako dalje. Ja mislim da sam konačno spremna da sednem na bajs. Na bajk. Da, gledao sam malo, premaziš ga, pa ste se upoznali, pa si mu šaputala nešto tu kod Vana. Malo, okay, da. To, mislim, mora tako. Malo smo imali smo. Zaboravio sam jednu stvar. Kaži. Prvo ovako, sram je bilo. Kad se ulazi u šumu, postoji jedno pravilo u Fruškoj gori koje je meni tek pre neki dan otkrio jedan gospodin, da moraš da zagrliš drvo i da ostaneš jedno 15 sekundi u tom položaju, da te drvo upozna i da prenese celo ostalo šumi, da ti dolaziš i na neki način da se pozdraviš, upoznaš sa šumom, pozdraviš. To kad prvi put uđeš? Pa ne kad prvi put uđeš, nego recimo tamo gde smo se mi sreli, to smo trebali da uradimo. Pa ali dobro, možemo i sad lepo to da uradimo i da se svi lepo pozdravimo ti sa... Ti imaš tvoje drvo kod tvog... Da, hoćeš ovo Tanje da zagrliš ti, a ja ono malo debo. Ajde. Znaš, ajde. Ja sam Ja ovako stanem, pomazim ga i malo ga potapšem, znaš. Čisto da zna da smo dobri, da smo okej. Okay. Mada tu uradim stalno na istom drvetu, već smo se sprijateljili. Lepo mi je sada novo. Tvoja ljubav je veća. Ti odnedavno imaš jednu veoma ozbiljnu muzičku školu. Pa nije odnedavno, jedno već 4,5 godine, još malo pa 5 godina, ali bavio sam se ja časovima gitare, bogom već nekih od pre jedno 13-14 godina. Ali dolaskom u Novi Sad, u stvari sa mojim Saškom u nekoj priči, u jednom momentu ono kao, pa čekaj, što ti to ne bi ozbiljno kao napravio, kao neku ozbiljnu školu koja je registrovana za to kao centar neki muzički, koji smo ga posle i nazvali Centar za muzičko obrazovanje, kulturno sklonište. I onda sam ja to uradio i krenuo sa časovima gitare. Kako je krenula gitara dobro da funkcioniše, pojavila se potreba iz ostalim predmetima. I onda polako je krenuo bas, bubnjevi, pevanje, u stvari prvo je krenulo pevanje.
pa bubnjevi, pa bas, pa klavijature, pa DJ-evi, su isto jako rano krenuli. Tako da je zapravo i pokrio si sve instrumente. Pokrio sam sve, sad krećemo i sa ovaj obdaništem ovaj muzičkim, zato što bi se pojavila potreba. Dosta roditelja zove da pitaju za decu koja su negde ispod 8-9 godina. I koliko imaš učenika u školi? Pa imamo trenutno negde oko 80 učenika kad se zbroje svi, ovaj, svi predmeti. Ono što je u stvari bitno, što eminentni ljudi predaju. Naše eminentne kolege, da. Ali sva sreća, sve to se bazira na posao koji jako volim i sve to meni jako negde super. Kod mene je bitno, kao i kod svih ljudi sa kojima radim u školi, da se samo što pre zaigramo. Klinci, ja imam učenike koji su preko 60 godina. Ali hoću da kažem, svi su jako zainteresovani. Hvala Bogu, pa to nije škola koja je obavezna i koja je pod moranjem. Tako da jednostavno svi dolaze gladni znanja, a kada neko gladan znanja, ti imaš mnogo toga da mu kažeš, onda tu jako lako se zaigraš. Čim nas nije dočekao, znači, verovatno da nešto sprema. Dragane, tu si. Pravu kuhinju, jel da? Ako nam ne spremaš klopu ili neko piće, bolje da nismo dolazili. Znači, domaćin je u kuhinju. Domaćin je tu, svaša. I mesi se hleb. Da vas upoznam. Vitka, Dragan Miljević. Drago mi je. Drago mi je. I ja ćemo ovako. Okay. Praviš nam onaj tvoj. Da, pravim hleb od spelte. Spelta je jedna prasara žitarica koja se gajila još pred 5000 godina u dolini Nila. Kelti su se doneli u naše predele pred 2000 godina. Gajila se sve do nede do kraja drugog svjetskog rata u našim predelima, ali su ovi hibridi savremeni koji daleko više rađe isisnuli. Međutim, sad se ljudi vraćaju zdravom životu i ona se uzgaja samo na nezagađenim zemljištima, praktično može se smatrati organskim proizvodom u svakom obliku. Ali ja sam čula, mi treba nešto radimo. Pa radimo, evo, čeka na sve, sad ćemo se. Jes, došli se baš onako u pravi čas da napravimo zajedno i jare ispod sača. Kome se raduješ, ko si ja uvijaš, s kime sahranjuješ, jedini san mi ubijaš. Pazi, vidiš, kao ozbiljan kuvar skidam sat, zato što mislim da ćemo, da je vreme da počnemo da radimo. Šta imamo ovdje? Pa imamo ovdje ovako kupus. I sad stavlja maslinovo ulje. Sad stavlja maslinovo ulje, jeste. Onda tu ide krompir. Krompir. To sve izmešaj, ja? Sve se, i to je sad samo da se to začini. Uvijek sam volio da mešam. Da. Ustavno na svoju stranu, malo na moju stranu. Nije, pa vidiš da mešam. Čekaj, ovo sad se mi zbunio. Čekaj, dobre pomoćnike, onda. A nisu loši. Pošto inače ti više radiš nego svi mi, i sve ću ja ovako, onda ti se reživati. Eto. Poređe tako da ne bi zagorelo, tako? To što ti... Moram da priznam da od Fruške gore, sva mesta, kad počneš da analiziraš i tako dalje, ne znam da li zato što sam najviše vremena provodio ovde, ali stari ledinci imaju jako interesantnu istoriju. To je bila jedna onako prkosan odnos prema raznoraznim osvajačima, prema načinu života koji su stanovnici starih ledinaca hteli da sami sebi obezbede, i ono naša su bili terani, nekako uvek su uspevali. Koliko je puta spaljevano jedno 4-5 puta kroz istoriju, od Otomanskog carstva pa preko Nemaca, između ostalog, svačega je tu bilo, i stalno su pokušavali da zadrže taj svoj način života. Ako nisu mogli na tom mestu gde su, onda su bežali u šumu pa se posle vraćali i tako dalje. Ajde, meni je zanimljivo da ste vi zapravo iz Novog Sada došli u stare ledince. Tako je. I počeli jedan sasvim nov, drugačiji način života. U svakom slučaju, to što je Dragan krenuo iz Novog Sada i što je ovde organizovao svoj život, naravno, koji je hteo da na neki način smiri i da umiri, mu je propao, pošto smo iz Novog Sada otkrili njega i počeli da dolazimo ovde. I sad mu remetimo ceo taj njegov mir, ali i šta da radimo. E, to je dobro pitanje. Kako ste se vi upoznali? Kako ste došli do Dragana? Preko našeg drugara, Peđe.
I mi smo tako počeli da dolazimo kod tebe, da uzimamo prvo samo sir i surutku, onda smo provali da imaš sjajno vino, rakiju, onda smo, sećaš se, dolazili sa, onda smo od moga kuma, brat, kad mu se rodilo dete, došli ovde, puzeli buljuk vina i svega za proslavu i tako dalje. Dobro, Dragane, recite vi meni, da li on neki put zasvira nešto ovde kod vas, u restoranu? Zasviram, ali molio me, Dragane, da to je danas uredimo. Međutim, ja iz razloga što bi to bilo onako previše, kao kliše varijanta, očekuje se sada, kao na kraju mi svi zapevamo, onda kao ajde, nećemo danas da pevamo, ali mislim da imamo mnogo toga više da kažemo Fruška i Dugori, mnogo je kratka emisija da bi se jedno ovako prelepo mesto predstavilo, da bi gubili vreme na svirku, mene ljudi znaju kroz sviranje i pevanje, tako da eto, to mi je bilo. Dobro, Dragane, smo mi završili ovaj... Ovo je sad gotovo, sad tu ide ovaj poklopac, je tako? Da. To ćeš ti poklopati. Ajde, zatvaramo, gotovo. Da, zatvaramo ga. E, to sad lijepo ide tamo u pećku. To je to. Koliko mu treba vremena? Pa, otprilike 3 sata, recimo. 3 sata. Ali ako ostane 5 sati, ništa. Ne, smeta, zato što temperatura polako pada u peći i on samo ostaje onako. Tako, imaš i još sočniji. Ne znam. Ovo je drugi Dragan. Ovo je prvi, ovo je drugi Dragan. Pozdrav. Inače, došli smo kod porodice Lauš. Dragan. Ćao, Dragan. Ćao, Dragan. Ćao, srce. Ja najzadatelji. Ćao. Da, nisam dobio ovaj. Ne, čekaj sad. Jako sam želeo. Ne, bilo jako teško naći tvoj broj, znaš, ali ja se nadam da je tvoj broj. Proširit ćemo. Ako budem Kajšić ovde stavio, imam i suknicu. Čekaj da vidimo, gledalci, kako tebi to stavi. Fruška u srcu. Fruška u srcu. Inače, porodica Lauš. Ovaj, majka Sanja, Darija, Dragan i starija čerka. Ovaj, su inače osnivači aktivne Fruške. To je organizacija koja se bavi... Svim aktivnostima, zapravo na Fruškoj gori vezan. Sve što je vezano za Frušku goru. Znači, od pešačenja do jahanja konja, biciklizma. Nije ono kao, baš je pešačenje. Znači, namenjeno je za ljude koji nemaju kondicije. Tako. Znači, nije planinarski klub i tako nešto, nego praktično vucaranje po... po Fruškoj gori, pa koliko ko može, po najsporijem se ide. Znači imamo to, imamo konjički klub i u namjeru mi da napravimo mountain bike klub. Tako. E sad, ako koliko nađemo, konje imate? 2,5. Klub, 2,5. Imamo ova dva. Mali smo, mi smo tek počeli prošle godine, još smo mali. I imamo jednog malog ponija namenjenog za decu, znači da može od 4 godine. To je polovnjak. Ova dva Dragana su već napravili nešto jako lepo za sam region gde su, a da ne pričam za stare ledinci i uopšte za Frušku goru. Pritom, evo, sad su baš nešto pričali da se u stvari okupi jedan veći broj ljudi koji bi s vremena na vreme čistio Frušku goru, koji bi vodio računa da sve ovo što je jako lepo i što svi mi koristimo da bude, da se održava i hvala Bogu da ima ovakvih ljudi. Molim vas, aplauz. Dobio aplauz. Čekaj, će mi da jašu. Ja sam nestrpljiv, ja ne mogu više priče, ja bi što pre da mi krenemo. E sad, imamo dve kobile, ili tako? Jeste. Je li ovo sunčica? Da, to je sunčica. A druga kobila se zove? Ona se zove Lucy. Ono što kobilu što drži moja čerka zove se Lucy, inače moja čerka i ja smo počeli ovo da se bavimo jahanjem. Čisto zbog svoje razume delde. Onda su nas ljudi u susretima na Fruškoj gori stavno zapitkivali, a gde ima da se jaše, gde to možda dođemo i šta znam. Ja smo mi došli na ideju zapravo da napravimo konjički klub. I zato imamo samo dva konja i onog malog, tako da pošto smo tek u nastajanju i mislim da će idući godin već biti treći konj. Tako malo po malo, kako se budu članovi ili prikupljali, tako ćemo... Ja moram samo da primetim jednu stvar, i Dragan i Darija imaju jako finu liniju. Dragan i ja kad smo došli da jašemo prvi put ovde, nije nam dozvolio. Rekao je, morate prvo malo da skinete kile, pa onda moje kobile su ipak nežne jedne devojčice, tako da mi radimo sad na tome. Koliko budemo uspeli. Uredno, da. Primetno. Jel ja mogu da prođe? Može, samo da li si nekada jahala, jesi? Znaš kako se pojahuje konj? Znam. Još
još važnije pitanje, znaš kako se silazi s konja? Znam. To ćemo da imam posle. Uglavnom, ti ćeš na Lucy. Ona je mirnija. Nisam to rekao. Rekao sam ti ćeš na Lucy. Opa, sela se. Pravile su rane, sad su stvari koje osmeh vrate mi. Stare želje počnu opet da me prate i sve se vrati tamo gde si ti. Svaki trag u blatu podseća na kišu, sve su reči već do sada rečene. Svako sećanje u meni stvara sliku, da sve što treba nikad ne staje. Zamolit ću te samo jednom, da staru želju ispunim, da probamo još samo jednom, da život s tobom podelim. E, moram da se zahvalim, ja nikad na ovom brdu u stvari nisam bio. Mi smo u stvari uvijek sa biciklama gore odlazili. Pa ja u stvari uopšte nisam video groblje, ledinačko, ova vodna stanica, sve to što smo pobezali, Brakovački ovaj, kako se zove, kamenolom. I evo vidim tamo, ono se nazire, je li tako, i od ledinačkog jezera kamenolom. Evo ti, da. Ona meteorološka tamo gore, vjerojatno si nju vidio kuglu. Nju sam vidio, tu sam prolazio, nego sam sad u stvari sve prvi put sa ovog brda uvezao gde je šta. Jer recimo do kamenoloma smo uvek išli sa Rakovačke strane, pa sa puta. Ovde smo išli od Ledinaca, tu smo uvek kriknjavali. Jel' uzbrdica neverovatna. I enoga, moram tebi, Vitke, da kažem da je ovde bilo prelepo jezero. Do jedno 2008. Tako. Kad je isušeno i nadamo se da će to ponovo da bude. To je bila neka dubina od 50-60 metara jezera. I bilo je prelepo kupati. Koliko je bilo? Po 3-4 hiljade ljudi? Bilo je vikendom i 4 hiljade. Sjajno. Baš onako, ledinci su meni postali u stvari popularni i poznati upravo zbog jezera i onda sam počeo posle da primećujem sve ostalo. Kod nas u Vojvodini uvijek neki rat između Sremac i Bačvana, pa onda Bačvani kaže, znate šta je najlepše u Sremu? Kad se popneš na Frušku goru, pa pogled na Bačku. E sad, taj pogled treba stvarno vidjeti odavde, ovo je Dunav i Novi Sad i danas baš nije tako vedro, ali vidi se tako tamo negde do, Boga, skoro do Sombora. Kad bi pogledali malo desno, videli bi i Kikindu. I Kikindu, da. To je to. Stigli smo u vinski podrum. Pravi vinski podrum. Koliko? 16 stepeni? Između 16 i 17 stepeni. Beži ti sa 16 na 17 pa se vraća. Još su topli dani, da. Ja moram da predstavim u stvari trećeg Dragana, u stvari Dragoslava, ali ne, recimo kad si došao od u Lednici ti si postao Dragan. Dragan Đorđević, koji je u stvari čovjek koji je slikar po svojoj profesiji i u jednom momentu iz Banovaca pobeže čovjek, da, u Lednice, ode na Frušku, da, u Frušku goru. I počneš se baviš medom, čajevima. Moram da priznam da Saška i ja, kad smo bili kod Dragana prvi put, oduševili smo se, jer Dragan ima, ja ne znam koliko imaš, jedno 15 kućica. Kerova, mačaka, kokošaka, sve to zajedno funkcioniše, niko nikog ne drapa, ne džapa, on je naravno poglavica u plemenu, tako da je okej. Ja sam tražeći mesto za pčele došao ovde, jer obišavši celu Srbiju, i došavši ovde i sedeći sa komšijama, u jednom trenutku je došao jastreb da uhvati kokošku komšiji. I onda je to mene oduševilo, rekao, gledam 10 km od grada, tebi jastreb krade kokošku. Da. Tu moram da živim. Čekaj da te pitam nešto, tebi je tamo oko kuće, u stvari uopšte na Fruški gori, šta je tu, ima hrasta, graba, hras, bukva, lipa, to je to, ovaj grab, da. Ima, i šta je dosta, najbolje ima, za, to jedan za deo, ima jedan deo, to ću ti ja pokazati kad bude prilike, jedan deo koji je zaštićen. Ja sam mislio s tim jednom sve pokazano, znači još ima tajni. To je deo šume gde, recimo, ne smije ništa se radi. Aha.
Vidjet ćeš kakva je to šuma, to je to nešto važno. To ćemo u ovoj nastavku emisije. Da. Pošto očigledno nisu pokazali sva skrivena mesta. Ne, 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 ne. Nije nam gospodin Đorđević odao sve tajne. Nije. Pričao sam mu za ispostnicu, pa mislim da je propust veliki da se ne vidi. Ima nastavaka, ima još nastavaka. A to kaže, ima nastavaka. Pa ne može ovako. Evo, draga, to ćete... Izvoli tebi najmanje, pošto nam nisi... Da probam vino. Živeli. Živeli. Živjeli, vidi kaži, došla i ti i cijela ekipa. Vraćat ćemo se mi ovo, sigurno. Vidimo će ti dolaziti ovdje i nas tako došla. Jednog toplog dana u srku ste šume, medved ispi medni sok. Uhvati kad zovu s njome, poče igrati rok. Oko njih se brzo sakupiš i drugi, družina je šumska sva. Smedme do milioni, zaigraš dva po dva.